Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Iv Beserovac. Putopisac, bloger, vlasnik istoimenog kanala koji ima zapažen broj pregleda. Iv, dobar dan, drago mi si gost. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, na početku da se zahvalim gledalcima koji su postali članovi i da pozovem i druge da ostave like, da posete kanal, da pogledaju druge emisije, naravno i da posete tvoj kanal, to i da pogledaju, ima dosta zanimljivih stvari. Krenuo bi od ovoga, putuješ na neobična mesta, da kažem, uglavnom je to u pitanju Centralna Azija, Afrika, pa da krenemo možda od Čečenije. To je nešto što je sada ljudima zanimljivo, pogotovo u zadnjih godinu dana. Ali ajde da vidimo to iz jednog drugog ugla, jer ljudi zamišljaju ovde Čečeniju kao neku zaostalu zemlju Srednje Azije, despotiju, neko siromaštvo i slično, a u stvari, koliko smo videli po tvojim snimcima, to izgleda kao neki Dubaj, da kažem, sa... Pa, poprilično slično Dubaju. Jeste. Da imamo tvoje utiske. Kako je to tamo izgledalo, kakvi su ljudi, kakav je odnos sa njima, kako si se usudio da putuješ tamo, znaš da je preporuka Sjedinjenih Američkih Država da se tamo ne ide? Što se tiče, generalno Čečenije, dugo mi je bio negde, da kažemo, možda zvuči malo čudno, ali san da obilazim taj deo sveta. Pre neke dve godine, tri godine, kako već beše, od prvi put sam bio u Gruziji i tu sam se prvi put susreo s ljudima sa Kavkaza. I smatram generalno ljude s Kavkaza, sad već to znam, da su veoma gostoprimljivi, otvoreni ljudi, gde je ona prava duša. Za mene kao putnika je bitno da doživim nešto, da je neki ljudski kontakt. Generalno, Zapad je lep na neki svoj način. Volim ja i Mediteran, volim i Zapadnu Evropu da posetim, da vidim, ali nema ono što ima taj Kavkaz. I Kavkaz mi je generalno jedan od omiljenijih delova sveta. Evo, sad mogu to i da kažem. Gruzija me je oduševila. I posle te Gruzije sam negde rekao sebi zašto da ne odem i u tu Čečeniju. Jako je, da kažemo, ta situacija prošle godine, znamo već da je krenuo i taj rat i to čudo između Rusije i Ukrajine i da možda nije baš bilo pametno uopšte odlučiti se da idem na taj Severni Kavkaz, jer, da kažemo, početkom tamo 2000-ih bio je opasan deo sveta. U smislu da su postojale te neke terorističke organizacije u Dagestanu, u Čečeniji, ali to je bilo negde... Da, Doka Umarov, Dagestanci, sećam se ja tog perioda, to je do 2012. 13. godine je bilo ozbiljan broj terorističkih napada. Jeste, mislim... A najviše Dagestanaca, Čečenija je već bila rešena. Da, generalno i taj, mada je to bilo, eto kažemo, pre koliko već godina, 10, 15, 20 godina, ali ta priča je negde među Rusima ostala da je to nebezbedno. Ja kada sam išao, kada sam se na kraju odlučio za taj put u Čečeniju, kažem, Gruzija me je negde pozvala da na kraju i odem u tu Čečeniju, na tom mom putu ka Čečeniji, pošto je ta cela organizacija puta u Čečeniju bila veoma kompleksna. Zbog sad mene kao blogera, cene karata mnogo sputavaju da li ću negde da odem ili ne. Jedina veza sa Rusijom je, da kažemo sad u ovom trenutku, jeste Srbija, ali tada kada sam ja hteo da idem, sve granice kopnene sa Rusijom su bile zatvorene. Znači ja nisam mogao da odem da otputujem u Finsku pa preko Sankt Petersburga, nego je jedina ta kopnena veza bila... Tu sam ja sad prošao pre mesec dana. Gruzija. I onda to je bilo super, kažem, eto, vratit ću se ponovo u Gruziju, ali platit ću nekakvu normalniju neku cenu karte, ne, ja stvarno nemam sponzore koje će da daju, ne znam, u tom trenutku su bile 3, 4, 5, čak i do 10.000 evra povratna karta, to je bilo ono, jer mene je uhvatila baš ono kada je krenula na polumobilizacija u Rusiji, ja sam tada baš bio u Rusiji, tada su objavili, i onda su ljudi u Rusiji masovno, dosta njih, pogotovo iz ovih glavnih centara Moskva i Sankt Petersburga, hteli da se sklone i to je bilo ono opšti haos. E sad, kako sam ja uopšte krenuo? Znači, kupio sam kartu negde preko Grčke, pa sam iz Grčke uhvatio avion za Kutaisi neka veza, pa autobusom do Tbilisija, pa sam uhvatio maršrutku, onaj njihov kao kombi prevoz koji ima, ide Tbilisi, Vladikavkaz. Ne znam da pratiš i ti si tim nekim putima. Pratim, ali nisam. Ne, ja sam kontra sa severne strane došao, od Rostova. Aha, da, ti si sa Rostova, ja sam sa Vladikavkaza. I mislim, to je opšte bilo ono, da će uopšte mene da puste, jeste, ja sam, da kažem, imam srpski pasoš i da je verovatnoća da će mene pustiti, da kažemo, pre negov nekog Francuza, Amerikanca, ali kad je zemlja u ratnom stanju, to se nikad ne zna. Tu sam na granici imao onako dosta
pod pitanja zašto, kako, malo je smešno kad je zemlja u ratu da ti kažeš, da ti bude izgovor idem turistički. Ova, ali na kraju ja sam kao neki putnik prvenstveno, ja sebe smatram prvo putnikom, pa sad i ti nekim blogerom i cilj mog YouTube kanala je da prenosim, da kažemo, život iz nekih dalekih destinacija, kako ljudi žive, kako i kakve običaje imaju, šta je to u stvari, da li je ono samo nešto negativno što mass mediji prikazuju ili ima i nešto van toga. Ovaj, nekako sam tu prošao granicu između Gruzije i Rusije na jedvite jade, pustili su me, uz, kažem, dosta pod pitanja. Ovaj, došao sam u Vladi Kavkaz, tu sam bio možda jedan dan, jednu noć praktično, i generalno Vladi Kavkaz mi se dosta svideo, zato što je grad kao grad možda nije toliko lep, ali to, ovaj, ta okolina, taj Kavkaz, mislim, to je prosto jedna lepota živa. Ovaj, sledeći put moram da idemo na one mineralne vode i možda da probam da popnem ovaj Elbrus. Ovaj, što će biti već ozbiljan poduhvat, ali eto, ovaj, pa da možda i snimim to, ali to, za to treba opet i neka fizička sprema. Nije neka, nego ozbiljno. To je 5000 i nešto metara. Ja znam da se peo na Olimp koji je na 2700 metara, pa je treba ozbiljno, to traje satima i ne možeš baš čovek nespreman, a Olimp je smešan za odnosu na Elbrus. Slažem se. E sad, ne znam da li ovaj, generalno ta penjenja kreću baš odakle, već sa neke visine. Pa već sa neke visine. Da, ovaj, to mi je generalno da posetim, da osetim malo taj deo ovaj, Kavkaza. I onda sam uhvatio taksi, pošto sam propustio tu poslednju maršrutku tog dana ovaj, za Grozni. I onda sam uhvatio taksi koji me za neki možda 20-30 evra dobacio do Groznog, ovaj, do glavnog grada Čečenije. Tu je bila granica, uopšte nisam znao da li postoji kakav je uopšte, jer znam da je Čečenije znači u okviru Ruske federacije, a opet autonomija, autonomna republika, šta je već, kako su ga već to krstili. I stvarno jeste bio neki granični prelaz, ali jednostavno neko, eto, čisto da bi se reklo da postoji granični prelaz, ljudi su nas ono, odmah pustili, nikako nije bilo zadržavanja. I ovaj, došao sam u hotel, to je isto bio veliki problem. I sada, pošto u ovom trenutku nikakvi oni web sajtovi, booking, ništa ne radi. Ja nisam znao uopšte kako da rezervišem moj hotel, gde ću da spavam. Kako, ako me pitaju na granici, gde spavaš, kad ne postoje ti sajtovi, kako sam pre toga uopšte bukirao te svoje smeštaje. Ovaj, ali tu su mi neki prijatelji rekli da postoje neke ruske zamene, ali to je totalno, ti web sajtovi uopšte ne funkcionišu, spori su. Onda je jednom trenutku uopšte nisam znao da li sam ja rezervisao taj hotel ili jesam. Preko tog ruskog sajta sam ja kao i rezervisao. A VPN to? Ovaj, nije stvar da ja nisam mogao da pristupim, nego stvar je zato što je sajt staromodan. Ovaj, uopšte da li on funkcioniše, da li su oni ljudi primili ovaj, tu ovaj, moju informaciju da ja hoću da bukiram to. Ovaj, na kraju kad sam došao i tu jedan stari Čečen mi je otvorio vrata tog njegovog hotela ili on radnik, on je rekao da, mi smo primili, ali nisu te cene, su stare, naravno to mi je naplatio više, ovaj, ali generalno ovaj, to je neko, to mi je čak bilo simpatično, ono moj neki prvi utisak o Čečenima je dosta pozitivan. Kako izgleda Grozni? Grozni izgleda veoma savremen grad, dosta sređen, uređen, kao da je neki grad u sred Evrope, mislim, takve neke kafeterije, mesare, kao da sam otišao u neki izložbeni salon, tu su komadi mesa, najbolje isečeni, ma ne znam, to je kao neki studio mesara, fantastično, to nisam vidio stvarno ni u zapadnoj Evropi, vidim da Čečenima je dosta položeno tako, da je sve ulickano, sređeno, ovaj, često mi ljudi zameraju, ovaj, kao, i kažu, kao, Čečenija je prazna, ovaj, nigde žive duše nema, dok si snimao. Ja sam, Čečenija je konzervativno društvo, ti ne možeš da odeš sa kamerom i da tamo snimaš gde ti hoćeš i kad hoćeš. Znači, ljudi ne vole da budu snimljeni, ne daj Bože, da ti sad snimiš nečiju ženu. Znači, ti kad dođeš, ja kao putnik... Koliko su kazne ako bi snimio nečiju ženu? Bolje da ne znam. Mislim da tu bi kaznu njen muž ovaj izvršavao. Na licu mesta. Da, ne, jednostavno kažem, poštujem te neke, ovaj... tamo gde je islam prva vera, poštujem te zemlje, gde god da putujem, nebitno da li islam, da li budizam,
što kažu u Rimu, budi Rimljanin, poštuj, ovaj, kao što i sutra, da kad neko dođe ovde, mi smo Srbi najbolji domaćini, ali poštuj ovde kako je kod nas, nemoj da budeš bahat, nemoj da budeš bezobrazan, tako isto sam se ja trudio da poštujem ono što je kod njih. Znači, svi muškarci moraju da nose dugačke pantalone, nema to sad šorceva, znači, poštovanje kulture, zakona, šta god to bilo, mora tako. Ja sam tu 2-3 dana, ja ću to da ispoštujem, meni nije teško. Sad, drugo je pitanje, da li bi ja voleo da živim po tim takvim nekim pravilima, to je sad neka druga tema, ali meni to nije smetalo tih par dana. Bio mi veliki problem uopšte kako ću da funkcionišem po Groznom, zato što ne znam nikog kuda je bio, nisam nikakve neke informacije, sem one na internetu, nisam imao neke kontakte. Tu sam naletao na jedan YouTube kanal koji se relativno, pa ne znam, u tom trenutku je možda imao par stotina subscribera, i onda sam kontaktirao tog dečka, da možda ako bih hteo da izađe mi u susret, čisto da mi negde nešto pokaže. Meni nije problem i sam da odem da istražujem, i to volim, ali kad imate opet nekog domaćina, da čujete nešto o kulturi, o običajima. Znam da i da sam hteo da pitam, nije mi ni bila namera, jer nije moj kanal o politici, ne bi on i smeo iskreno da priča o tome, ali više da imam eto tako kao neku lokalnu podršku da nešto više saznam o toj državi. Ipak je, kad imate taj lokalni kontakt, najbolja stvar. Prvi utisak Groznog, ono što si me i pitao, nisam to očekivao. Znači, postoji taj jedan deo Grozni City, veoma modern, što kažeš, kao Dubaj izgleda, no mislim takvih zgrada, nisam video baš ni po Evropi da ima, ne znam koliko. U Srbiji ih nema. Nema u Evropi. Koliko sam ja video do sad, nisam video kao u Groznu. Mislim, sad, jeste to mali Dubaj, nema tih zgrada, sad ne znam, stotine, ali to što su sredili okolo tih, da kažemo, Grozni City, to je ultramoderno, parkovi, sređeni pod konac, čistoća. Ja se divim stvarno, i to nije samo odlika, da kažemo, Čečenije, Rusije, i to je bivšeg celog Sovjetskog saveza, jer je negde taj Sovjetski savez me baš privlači, i to mi želje što pre njega da obiđem, planiram sad tu neke države, malo je teško za vizu, sad ja s teme na temu, Turkmenistan. To je posebno interesantno. Nije problem. Da, zemlja. Ne, ozbiljno. Oni su zatvoreni su, verovatno. Slučajno poznajem jednog od, slučajno poznajem dobrog prijatelja od predsjednika. O, to je... Slučajno, nije... Da kažu, to nazivaju Turkmenistan Severna Koreja, Centralne Azije. Čak za neke stvari. Nije, to preteruju. To ono što se priča. Znam za vizu da je teška da se vadi, to ono što znam, a ostalo, generalno taj deo sveta me dosta zanima. I kažem, Čečenija, stvarno prvi utisak, sređeno, shopping centri, kažem, nisam snimao samo rano ujutru kad nema ljudi, uobično Čečeni se negde razmile po ulicama kad je predveče, kad nisu jake temperature, to su puni lokali, mislim. Ja nemam, ne znam ni u Beogradu koliko postoji restorana koji rade 24 sata, a Beograd se smatra i za jedan prestonicom provoda. Pa ne znam, u 1-2 i restorani se zatvaraju, dok u Groznom postoje steakhouse-i, znači ono gde se vrti američki bifteci, 24 sata. To ni, kažem, ne, ja, evo nek mi neko kaže, možda grešim sada, više sam u inostranstvu nego u Beogradu, ali neke stvari, stvarno Grozni ima, ko što ima, eto, nekada Amerika ili ne znam, neka zapadna Evropa, London. Stvarno, prvi utisak, fenomenalan, ko hoće shopping moderni, shopping centri, ko hoće, mislim, ono, bulevari, nema gužve, u smislu, red je napravljen, organizovan grad. Kad bi ovde sad rekao nekome da je Grozni za shopping kao Milano, što je bio nekada, ja mislim da bi ti ljudi da bi mislili da si... Pa da sam malo poludeo, ali... Ali tržni centri u Groznom, kako ti izgleda? Ne, stvarno izgleda, kažem, po svim ovim nekim standardima zapadne Evrope. Sve je stvarno, ono, pre svega čisto, uredno, imate razne brendove. Sad sigurno su neke brendove u tom trenutku kada sam ja bio zbog sankcija povukli, ali Pa i nisu. Redkost. U smislu, da kažem, ove onake narodske brendove, Zara ili tako to, ali ovi najjači brendovi, generalno znam i kad sam bio u Moskvi, svi su ostali, i Dolce & Gabbana, i Gucci, i sve ti ne, kad treba da se vrti lova tu za bogataše, sve tu. E sad, što je možda otišla Zara i tako neki par brendova, da kažem, za obične ljude, to je sad neka druga stvar. Kažem, od šopinga do restorana, kafeterija, ljudi se druže, to je nešto onako što me stvarno iznenadilo, da je stvarno sređeno, u centru grada je ova
srce Čečenije, džamija. Odakle im srpska zastava? Oni su u borbu nosili Čečeni, baš i srpsku zastavu. E, sad to ne znam, ovaj... Baš zastava Srbije sa grbom, ne znam. Šta znaju uopšte o nama, odakle to da... Generalno, kažem, ovaj, najviše kontakta to kad sam bio, sam imao sa tim dečkom, ovaj, koji me je na kraju tamo, znači upoznao sam ga preko YouTube-a. Nismo se, ja kad sam, generalno smo, nismo se hvatali tih momenata i njemu je neprijatno da generalno priča o politici, jer ono što je činjenično stanje, neko da nešto priča da budete neka opozicija Kadirovu, to je teško. Ovaj, znači, na svim zgradama ono su slike Kadirova, a, ovaj, njegovog oca, stadion se zove Ahmad, aerodrom. Tako da, generalno, nismo se hvatali te politike i mislim da, ne znam, sad on nešto naročito o Srbiji, on kao Čečen, on je dosta živeo, baš kad su bili ono, rusko-čečenski ratovi, on mi je pričao da je živeo u Beču. Mislim da je bio nekih 7-8 godina tamo i da se vratio. Nije on smeo tu mnogo da nešto da mi priča, tako da se nismo hvatali neke politike. A znaju bilo šta o nama, Čečen? Taj stari gospodin koji me primio u hotel, on me je znao je, Jugoslavija, Serbija, on je dosta znao je za Tita. Te stare generacije dosta, ovaj, kažem, nisam imao, ne znam sad, Bog zna koliko, jer sam je bio tu par dana, ovaj, tako da za neku ozbiljniju konverzaciju tu treba opet, kažem, zato što je i konzervativno društvo, opet sad ja da tek tako stupiti u kontakt i otvoriti, načeti neke teme koje opet treba vremena. Mi možemo sada pričamo o nekoj prirodi ovome, a sad za neko malo ozbiljnije teme ipak treba vremena. Iako su stvarno oni ljudi gostoprimljivi, šta god vam treba da pitate na ulici, da vam pokažu, da vas, eto, taj dečko, kažem, upoznali smo preko YouTube-a, vodio me u restoran, pričao mi o svemu, o kulturi, o životu, ne znam, on je hteo da plati to, svađali smo se, onda sam, eto, još jednom smo se videli, onda sam je rekao, evo, hoću ja sad da ti se zahvalim što si me tu, vodio, pokazivao mi je te neke vidikovce, okolo Groznog. Nažalost, putovanje po Čečeniji je nezgodno zato što nije turistička, da kažemo, destinacija. Kad dođe tamo, ja sam bio negde u septembru, kad prođe ta glavna sezona, vi nemate kako da dođete do tih nekih, tog glavnog jezera, koje ono, prelepo, svi pričaju o tome, ne znam, tih bašnjih, tih odbrambenih po Čečeniji i Ingušeti, dosta postoji i Gruzi i tih kao kula, gde su oni gradili u blizini gradova da bi osmatrali kada bi im protivnici nadolazili, naprimjer te stare bašnje, te kule, uopće nisam mogao da dođem, čak sam hteo taksistima da kažem, ljudi, vodite me, evo vam pare, nisu, kaže, šta ćeš ti, koliko ćeš tamo da budeš, kako ću ja da se vratim, odbijali smo. Tako da, generalno, moram da se vratim u Čečeniju da vidim celu nju, da ne bude samo Grozni da sam vidio, a kažem, nisam imao priliku sada uđem u neke detaljne te priče, koliko oni znaju o Srbiji, starije generacije, da, ovaj dečko mi je da zna nešto malo, ali ne nešto, ali generalno i u Rusiji je takva situacija, moje neko iskustvo. Stari generaciji dosta znaju o Srbiji, mlađi generaciji ne znaju iskreno ni u Rusiji, ne znam, Bog zna šta, a kamoli o Srbiji. To su moje neke iskustva. Da, sad zanima me, evo sam, još nešto u vezi Čečenije. Kako ti je sve to, kako ti izgledalo, jer ti je bilo neobično kad vidiš da devojke koje nisu udate moraju da idu u pratnji nekoga kroz grad, onda oblačenje da je, tačno se zna šta je propisano, šta nije, da je nekulturno i nepristojno ići u šorcu ili žene da idu same bez pratnje, bilo roditelja, bilo braće. Simo, jer ti bilo neobično to? Pa, ako kažemo da smo u Ruskoj Federaciji, onda jeste neobično. A opet, ako uzmemo u globalu, ako uzmemo ceo svet, nije mi neobično, jer sam putovao po tim islamskim zemljama i znam da na primjer, čak dečko i devojka, evo sad nešto planira neki put da snimamo Kuvajtu kao najtopliji grad na svetu, znam da ja i devojka ne možemo da budemo u istoj hotelskoj sobi, ako nismo, da kažemo, muž i žena. Da 99% hotela neće da nas prime, uopšte ne znam, eto, uzeo sam kartu, ne znam uopšte kako ću s njom da odem. I čuo sam da je postoji jedan, dva hotela. To je ozbiljan prekršaj tamo. Da, koji kao, eto, razumeju tu i koji hoće da prime. Tako da putovanje po tim nekim islamskim državama je već naučilo da su običaje, da kako tako kažemo, ti neki zakoni, totalno drugačije, tako da mi nije bilo sporno što su žene pokrivene, što,
eto, možda to malo je rigoroznije, ono, da za te muškarce da nemaju da, ne mogu da nose onaj Simon u Emiratima, možete da idete kako hoćete, ono, muško, žensko, a ovde kao muškarac morate da nosite dugačke pantalone. Ali ono, da su žene, ono, konzervativnije, to sam se negde ispremao, to sam negde i znao. Ovaj, generalno u islamskom svetu, mislim, žene imaju, da kažemo, ta neka distanca između stranca i žene je ogromna. Mislim, nemam ja kao stranac nešto sad tu da imam, i vidim ja po kad sam snimao sa tim drugarom, i on onako izbegava, uhvata tu GoPro kamericu, da se sakriva je, da niko ne vidi, on jako sebe snima, da opet ne bude javno, da neko ne pomisli, e, šta ti snimaš moju ženu. Jednostavno, takva su pravila, takvi su ljudi, religiozni, konzervativni, i tako treba da poštujemo na kraju ove. A Dagestan, kako je iskustvo? Dagestan, totalna jedna suprotnost, u smislu, mnogo je opuštenija zemlja. Ovo da je, nisam još rekao za Čečeniju, u Čečeniji, na primjer, ne možete naći alkohol nigde. To, ovaj, ne postoje prodavnice, to je ono, jednostavno, misle na imenice ko hoće. Sad kažu, u nekim hotelima postoji da možda se popije pivo, ali ovako sad odete u prodavnicu, ne postoji, dok u Dagestanu je totalno neka druga priča, i meni lično, kao taj neki ruski subjekt, ili da kažemo ta neka autonomna oblast, republika, dosta draži, iako mi je Čečenija stvarno ono, prirasla srcu kao i Gruzi, ceo taj kavkaski ovaj potez, ali Dagestan ima ono, da kažemo, tu onu pravu dušu, otvorenost. Naprimjer, moj prvi kontakt kad sam sleteo tamo u Mahačkalu, pitao sam neke momke, ovaj, kako da dođem do centra grada, da li ovdje ima autobus, taksi, ovaj, oni su mi rekli, postoji taksi, ali kao, jel dolazi neko po tebe, oni su mi postavili pitanje, kažem, ma ne, nemam pojma, evo ja sam tek sletao prvi put, sam ovdje, sačekaj nas, ovdje, ovaj, treba još samo da sačekamo našeg drugara, vozimo te mi u centaru do hotela. I ja kad sam došao do tog hotela, rekao, koliko treba da nam, par, oni su se maltene uvredili. E, to je u Dagestanu maltene na svakom ćošku. Ovaj, ta neka gostoprimljivost je na nekom nivou koja mi ovde volimo na Balkanu, kažemo da mi smo najgostoprimljiviji. Ma jesmo možda za Nemca, za Engleza, ali sa... I mi jesmo gostoprimljivi, ali mislim da dosta gubimo na tome. Mislim dosta da onako nas ovaj kapitalizam onako uništava tu neku dušu. Ovaj, sad, ja ne kažem, u svemu je negde balans. Dok oni su opet malo izolovani od tog nasrtaja kapitalizma i ne gledaju sve kroz novac. Ne znam, desilo mi se situacija kad sam ti sa još jednim ovim čovekom gde sam iznajmio stan s tim mojim domaćinom koji je eto hteo mene da provede malo po Mahačkali, da mi pokaže jedan vidikovac, gde je on zaustavio prvi auto, gde je mladi jedan dečko rekao, ne idem u tom smeru, ovo, jer oni imaju taj fazon da možete vi da zaustavljate auto na ulici, i sad ako ide u taj smer, u tom nekom smeru gde vidite, oni će da stanu i odbacit će vas, nema nikakvi problema. Neko će vam možda uzeti pare, neko neće. Ovo je dečko rekao, ne idem u tom smeru, a ovaj, nikakav problem, ovaj, odbacit ću vas ja. Mi smo došli do tog vrha, ovo, bio neki kafić gde je taj isti dečko kupio kafu za nas trojicu, gde smo se mi upoznali pre minut. Ja sam rekao, pa na meni je da platim, ti se nas ovde dobacio. Ne, ne, ne. E, on je, na primjer, znao, sad kad si me malo prepitao ko šta zna o Srbiji, on je znao o Srbiji, ovaj, i kao, hvala vam, vi ste naši saveznici. E, to je ono, ako malo pričamo o tom nekom sadašnjem momentu, da je on kao mlad znao te neke veze Srbije i Rusije i svega toga. I imao sam još jednu interesantnu situaciju, ovaj, kao neka mala anegdota. Ovaj, kad sam došao u Dagestan, ovaj, izgubio sam, nisam mogao da nađem svoju imigracionu kartu. Jer kad slećete u Rusiju, vi dobijete narodnu imigracionu kartu i na nju ne smete da izgubite, jer morate da je predate kada se vratite. I ovaj, na primjer, u Dagestanu su mi tražili za hotel da pokažemo imigracionu kartu. Ja sticam okolnosti sam je izgubio, nisam uopšte mogao da je nađem. I rekli su mi, druže, moraš da ideš u policiju i da vadiš da bi uopšte mogao da rezervišuš hotel. Gde sam ja rekao, ja, bože, dragi. Otišao sam u tu policijsku stanicu gde je, ovaj, generalno Dagestan je, ovaj, to je geografski pojem, tu živi 14 nacija. U toj policijskoj stanici ljudi bilo i tih Avaraca, i Rusa, i ne znam, Lezingsa, neki narode koje nikad pre nisam čuo da uopšte postoje. I taj Rus glavni koji je tu bio šef je rekao, pa kako si izgubio, si ti lud, ovo, ono, završit ćemo ti je za 15 minuta samo zato što si Srbin. Inače, da si druge nacionalnosti, ovaj, da si, ne znam, Turkmen, da si Azer, čekao bi mi 3 dana. Eto, to je ono, jedna od situacija. Generalno, bio sam u Rusiji 5-6 puta da je onako, da sam se osetio ponosan što sam Srbin i da, eto, kao, ovaj,
da je to moj pasoš, negde mi pomeo go u toj nekoj situaciji. To je zanimljivo. Ja sam imao isto neki sitni problem u odnosu na taj sa papirima i onda oni na kraju kad su videli ono, na kraju rekao, ja ne ponimaju, i oni su na kraju uzeli i sve su mi popunili, bukvalno su ostavili samo dole meni za potpis. I ono u šoku, ono misli, kod nas u Srbiji ne biti, ne znam, ne. Ajde, možda grešim, ali imam dosta loše iskustvo sa granicom. Dobro, ja pogotovo imam loše iskustvo sa granicom u odnosu na druge zemlje. Da li si bio vamo na ovom delu Severnog Kavkaza, Stavropolj i taj ruski deo? Nisam. Apropo Dagestana, dosta sam otišao da obilazim te njihove prirodne lepote. Mislim, Dagestan je... Si ti bio? Nisam, u Dagestanu ja sam bio severnije od vas. Samo to, da. Mislim, priroda je fantastična. Ne znam u tom drugom delu gde si ti bio. Isto, fenomenalno. To je ono, ljudi neki kažu kao golub. Ne možeš, to ne može ni kamera da prikaže. Znači, dođi pa vidi ta jezera, ta brda, taj Kavkaz, to je nešto neverovatno. Generalno, Dagestan, kako položaj, znači između Kaspijskog jezera i Kavkaza, pa to je živa lepota. Tu su i banje i vazduh je izuzetan, voda, i to je jedno od najbogatijih krajeva Rusije. Ja mislim da je to, mislim da tamo rade dijamante, naftu, ima šta sve, znači ono je nevjerojatno. U Sibiru sigurno, da. Ja nisam mogao da verujem koliko tamo ima ovih automobila, Ferrari i slično, da je to ono, koliko od nas... Ima toga. Fiat, koliko od nas neki... da kažem, Audi, BMW, to je kod njih baš onako čest slučaj. Ima toga. Generalno, Rusija, Ruska federacija je realno jedna od najbogatijih država sa resursima i ne tako da i ne čudi. Sad, zanima me isto jedno mesto, to je Afganistan. Kako si bio tamo, bio si nakon što su oni proterali Amerikanci, ako sam ja dobro razumeo. Kako si se osjećao, to je poprilično rizično u odnosu na Kavkaz. Jeste, da. Afganistan, ja sam dugo hteo da idem u Afganistan, ali kad su, da kažemo, talibani došli na vlast, kad su zbacili ovaj režim i kad su otišli Amerikanci, negde sam rekao, teško da ću ja ikad otići u Afganistan. Mislim, sve ono što smo čitali o talibanima, slušali, da li iz ovih onih medija to nije bilo baš toliko simpatično i da nije baš da mi se gubila glava, jako mi je to isto bila velika želja. I negde, kad je to više bilo, da, novembra prošle godine, sam tu u tim krugovima putničkim shvatio da jednostavno je sad pravi moment ko hoće da ide u Afganistan, da može da ode, jer talibani hoće malo da im dođu turisti, da im dođu ljudi, da malo prenesu neki dobar glas i da su sad oni, da pokažu kako su se oni promenili, kako nisu od onih ljudi koji, ako ne znam, nešto ukradete, ne daj Bože da vam seku ruku, kako... I da ih priznaju kao vlast, kao državu, jer zvanično ovaj emirat, zvanično islamski emirat Afganistan, kako se naziva sada Afganistan, nije priznat ni od jedne države sveta. I znači malo da promovišu to. Opet sam se ja debelo razmišljao da se upustim u tu avanturicu. Kažem, jedan je život, nije... kažem, volim te atipične destinacije, ali opet je to negde na granici, ali počeo je malo i adrenalin, iskreno, da me vozi. Tako da, posle nekog promatranja i nekog, da kad sam dobio kontakt kao tog dobrog vodiča, barem na papiru iz tih iskustava tih nekih drugih putnika, odlučio sam se da odem. Mislim, taj osjećaj kada sam bio u avionu iz Dubaja za Kabul, bio sam sa još jednim blogerom, Špancem, stvarno, to je teško opisivo nešto. Ne znate, još je ajde kao da odete. Mislim, ti znaš vrlo dobro kao... Nisam ja bio Afganistanik. Kao, mislim, u smislu kao snimatelj, kao bloger, kao... Da. Otići na opasno mesto je jedna stvar, a snimiti i napraviti neki dokumentarac... Pogotovo još ako je islamskom... svetu ili u tako nekom zemlja koja baš nije tipična, nije uopšte lako. Snimiti dobar kadar, napraviti tu neku priču. To je jedan izazov koji ja do tada nisam imao. Ok, Čečenija je bila isto kao konzervativno društvo, ali nikome ne bi, ono, ako kažem sad ću malo ujutru da snimam, nikome ne dira, nema problema. A u Afganistanu gde ne smeš da snimaš žene, gde ne smeš da snimaš talibane, a ono, kako sam sleteo, ono, od aerodroma pa do mog hotela, to je bilo jedno, pa ne znam, desetine tih vojnih punktova, gde bukvalno postoje ulica, da u jednoj ulici postoje jedno 4-5 vojna punkta, gde talibani zaustavljaju svaki auto, gledaju vozača,
ispituju. Ovaj, neki put traže da se otvori gepek. Znači, tu je ta neka tenzija, u vazduhu se osjeća. Ljudi onako po punom ratnom opremom, gde ovaj ima jednu uniformu, gde ovaj ima drugu uniformu, do koji su, do juče su oni bili zvanično, barem po tim nekim medijima, kao neki teroristi, sad su oni vlast, kako će oni da gledaju na mene, da će da gledaju na mene, da li sam neki tu kao špijun, nešto. To su stvarno bile neke onako, kažem, kao putnik još nekako, ali kao taj bloger, ja ne sebe ne nazivam ovaj, novinarom, ali da kažemo tim nekim čoveku koji hoće da pravi reportaže, to je onako haos. Prvi utisak, onako, tenzija, velika tenzija, u vazduhu se osjećala. Koji je najveći problem koji si imao u ovim zemljama? Da kažeš onako da ti nije bilo sve jedno. Pa, najveći problem, na primjer, u Afganistanu sam imao kada me uhvatio taj neki... generalno, po Afganistanu, da bi se kretali, morate da imate dozvole koje vam izdaje grad, opština na kojoj se nalazite. I sada prelazite iz jedne u drugu, vi morate da u toj drugoj opštini ponovo da vadite. I kažem, to je bezbroj tih punktova. Mi smo, nas je uhvatio, to je prvi moj i poslednji noćni vojni punkt, gde su nas oni zaustavili i gde su nas bukvalno istresli do gaća. U sred noći, kad vi vidite te baš talibane, onako razjarene, kad kažu šta ti je ovo, šta ti je ono, gde sam se plašio da neće, kažu, ja sam imao neku samo GoPro kameru, nisam, da ne bude šta ti, za koga radiš, da ovo, tu sam se, i imao sam taj moment, te neke stvari koje sam do tada, do trenutka, neke malo škatljivije stvari koje sam snimao, jer poenta je i u dokumentarca da malo i nešto što ne može baš svako da snimi, jer sam snimao malo i neki, u tim nekim sekundama te njihove vojne punktove, taj neki folder koji mi je bio u telefonu, pošto sam samo snimao telefonu. Boga mi, to je, ja mislim, strogo zabranjeno tamo. Ne, nema šale, uopšte, ti da snimaš ko, ne, žene, talibane, i šta je još bilo ovo? Privojne punktove nikako. Nikako, ali to je opet negde bilo ono da bi ja dočarao tu celu situaciju, sam onako krajnjem, onako nekim brzinom svetlosti pokušavao da uhvatim taj moment, gde sam imao sve to u onome folderu izbrisano, ono, delete, gde ako se nešto desi da mogu, ako mi pregledaju telefon, da neće verovatno da idu dole. Ili da ono, bukvalno momentalno sve, ono, brišim. I tu sam bio, kad su nas baš zaustavili, šta da radim, da li ne, sve sam ih do tada, to snimljeno, to me obuzeo takav strah i pogotovo oni kako su onako bili onako surovi u tom trenutku prema nami. Da kažemo surovi, niko nas nije tu šamarao, tuko, ali generalno onako kad vidite ljude naoružene do zuba, koji su do juče bile na nekim planinama i sad tu se stvorila neka dva stranca, naš vodič koji nije paštun, pošto su uglavnom talibani paštuni, a on je bio tadžik, a oni nemaju neka baš simpatije prema tadžicima i ovim ostalim tim etničkim grupama, gde vam sve pregledaju, gde su njemu našli taj novac koji smo mu mi dali, šta će ti taj novac. To je bilo stvarno onako u sred noći. Oni da su nas tu ne daj Bože, ubili, nit bi nas neko pronašao, nit bi... Mislim, to je ono što kažu, pojote mrak. Znači, bespomoćan si, nit možeš da se braniš, njih je tu bilo desetine. I to je stvarno bio moj najgori taj vojni punkt talibanski. Ostali su stvarno prošli bez ikakvih problema, bez nekih maltretiranja, ali to je ono noć pomešana sa tim onako malom grubim stavom, je bila grozna. Isto je bio moment težak u Afganistanu kada smo prolazili baš od... jer moje putešestvo po Afganistanu je bilo, nisam hteo da budem samo u Kabulu, koja je do pre ovog novog režima kao bila zelena zona, najzaštićeniji deo Afganistana i ti veliki gradovi. Znači, prolazio sam tim putem od Kabula do Bamjana, koji nije mogao uopšte za vreme starog režima i uopšte da se prođe, zato što su bili ti punktovi Talibana, napadali su. E sad, kako su se povukli Ameri, mi smo mogli da prolazimo kolima. E, znači, Kabul, Bamjan, tu su bile one čuvene bude koji su Talibani digli u vazduh. To sam posetio. Posle iz Bamjana sam otišao krenuo za Mazare Šarif, to je ogroman jedan krug i prolazio sam kroz onu Panšir dolinu, koja i dan danas nije osvojena do kraja od strane Talibana. Znaš ko je, mislim da je baš tu bio, novinar iz Zagreba, poznati Robert Valdec. Aha. On je prošao ceo put migrantski od Afganistana do Evrope i mislim da je baš između ostalog i tu da je bio, ako se dobro sećam. To, inače, on ti je sjajan
sagovornik ti može biti odličan ako bilo šta što je vezano za Afganistan, Pakistan, za te predele, ima čovjek tamo i kontakte i živeo je tamo jedno vreme i zna kako se treba snaći. Da. Da. Ovaj, i prolazio sam kroz tu Panšir dolinu, znači odmah tik uz Panšir dolinu gde nam je naš vodič rekao ne smete da idete ni u WC, znači puškara se, talibani ne mogu da ih osvoje, osvojili su taj valjda grad glavni te provincije, ali te planinske vence nisu i dalje i tu je veoma opasno. Ja tu mi nismo uopšte shvatali uopšte šta je toliko opasno i samo smo hrlili dalje. I onda smo došli taj čuveni tunel kroz Hindukuš planinu, koji bukvalno je kao iz trave i užasa. Znači, ne postoji svetlo, ne postoji ventilacija. Gde su stotine automobila, kamiona, gde u jednom delu dana idu ovi smera, ne znam, od Bamjana do Mazara, mogu kamioni, a u drugom delu dana oni mogu da idu, menjaju smer za kamioni, jer kad bi u isto vreme svi kamioni išli iz jednog smera i u drugom smeru, to bi bio koron. Posle toga sam čitao da je u tom istom tunelu eksplodirao kamion, jer oni nose, ne znam, naftu, gorivu, bukvalno ono kao nekim, da kažem, onim burićima, gde to nema nikakve ona bezbednost, ni ništa. Mislim, ljudi im voze kako umeju, znaju, sad to je kamion natovaran sa hiljadama onih burića. Tu samo nešto da malo se ode sve u vazduh, jedan kamion eksplodira, povuže, a tu su jedni preko drugih. Mislim, to je tunel, ja to nešto nisam video u životu. U jednom trenutku smo stali, u povratku, kad smo se vraćali... To je nego Srbija 90-ih. Ne, ovo ne može da se poredi ni sa čim. Ovo ne može da se poredi ni sa čim. U Srbiji 90-ih su, ja nisam, ono, Las Vegas za to. To je taj moment gde se ti osjećaš, ne znaš šta da radiš. Tolike gužve, mi smo se zaglavili usred tunela. Nema napred, nema nazad. U jednom trenutku su svi pogasili svoje automobile, jer ne znaš koliko ćeš da čekaš. I tu sam dobio jedan napad panike, gde sam mi rekao, ja više ovo ne mogu da izdržim. I hteo sam da se hvatam za ovaj vrat od auta i da krenem. A gde ću da krenem u onom mraku, kroz one automobile, gde ne vidiš prst pred okom, gde je prašina u vazduhu. Mislim, to je stvarno kao iz horror filma. I opet, negde ti u glavu uvek prođe da će možda i neko i da se digne u vazduh, da će taj kamion koji nije obezbeđen i nosi tako gorivo da eksplodira, koje je na kraju ispostavilo se dve nedelje kasnije i eksplodirao. Imao sam taj moment, imao sam u Heratu kada su nas, kada sam pio na kraju čaj sa talibanima, to je bila simpatična scena na kraju, ali kako je krenula priča, to je bilo strahota. Naš vodič je počeo da se moli, obilazili smo taj neki istorijski kompleks i džamija jedna tu bila pored. On je počeo da se moli i tu su nas okružili talibani, baš ono, sa kalašnjikovima i počeli da su nas ispituju. Jeste vi novinari? Jedan samo klinac je tu znao malo engleske. Ovi su sve počeli da nas pripričaju na ovome, na, kako se zove, jezik paštuna. Na paštu, pa da, paštu jezik, gde mi ništa nismo znali, gde smo mogli da sačekamo da završi sa molitvom naš vodič, da počne da prevodi, da daje te dozvole za kretanje i sve to. I bili su grubi, i onda kad su shvatili da smo mi eto došli kao obični turisti, kad sam čuo čaj, shvatio sam da je ona situacija malo bolja i onda smo onako seli u krug, pili smo čaj, pričali smo o životu. Tu je gore prošao taj moj drugar Španac, koji za Španiju znaju da ih je bombardovala, da je članica NATO-a, da je nanela zla Afganistanu, dok u Srbiji nešto nisu znali, hvala Bogu, pa mene nisu nešto... Mogu se da se vadiš i nas bombardovali. I to mi je bio neki backup plan. To je u tim zemljama ono veliki plus, kad objasniš da smo mi jedna zemlja koja je ratovala sa celim NATO paktom, to sam, primetio sam da je to veliki plus, da... Slaže, to mi je bilo u glavi. Pružili ste otpor svaka čast. Za ne daj Bože, imao sam i to u glavi, da to pričam i ono, sve najgore Amerima u tom trenutku, da bi spasio živu glavu, naravno, ali to je činjenično stanje da je tako bilo, naravno. I da kažemo, jer oni se opet plaše, kakva će vest, gde sam ja opet preneo tu nešto, kakav je moj utisak. Sigurno da im se nije svidelo i tom mom postu o toj situaciji. Oni su bili super, na kraju fini prema nama, korektni, kako nam je da budemo, da se lepo provedemo i ovo ono. Ali na početku je to bilo, ko ste, šta ste, novinari, šta vi radite ovde. Onako sa nekim stavom gde su ljudi onako, kažem, kao s planine, kao što jeste, sa punom ratnom opremom, mislim punom ratnom opremom, s tim kalašnjikovima. Ja nisam bio pre u takvim nekim situacijama, pogotovo da kažemo s ljudima koja to... Tu svako sad, nije to regularna, to jeste sad regularna vojska, ali da kažemo nešto da je, mislim, ono,
kako da kažem, on možda opali Hedučija, tu. Hedučija, onako. Da, možda opali tu u nas, mislim, kome on polaže, nema, ko je tu, mislim, haos. To je bilo stvarno haotično. Afganistan je bio stvarno ono, na vrhu tih listi opasnih stvari što sam doživeo. Da kažemo, ajde, ta Čečenija, Moskva, isto u ratu, u smislu, isto sam snimao. Ja sam snimao dron, ono, u sred Moskve. Ja rekao, da li će sad neko da me pokupi, da kaže šta ti radiš ovde, kao, kod Moskva City, ja sam snimao, puštao dron. Mene, ja opet kažem, hoću da imam... To je njihov Beograd na vodi. Tako je, ovaj, ja sam hteo da imam i te neke kadrove Moskve. Samo je 10 puta ozbiljniji. Naravno, i 100 puta veći. Ne može da se poredi, mislim, ovaj, kad ljudi pričaju Beograd na vodi, pa jeste za Srbiju Beograd na vodi nešto velelepno, ali u svetu postoji Beograd na vodi mnogo ozbiljniji, mnogo jači, mnogo bolji, a i, mislim, uopšte to ne volim kad ovde ljudi hvale, jao, Beograd na vodi, nema lepše od toga. Pa nema lepše ako nisi video lepše, a naravno da ima lepše. Ova, nema, kažem, svaka čast sve, ali, ovaj, eto, u Moskvi sam snimao drona opet, jer sam imao situaciju u Uzbekistanu, da zbog drona, koji na kraju nisam ni koristio, sam zadržan u pritvoru 2 nedelje, praktično u pritvoru mog hostela, jer u Uzbekistanu ne sme da se koristi dron. A mi smo ga uneli, ja i kolega, ovaj, kolega i ja, dron u Uzbekistan, preko Urgenča, ovog jednog grada koji je na drugoj strani od Taškenta, niko nas nije smarao, ništa, čak smo, pošto sam snimao Aralsko more, more koje nestaje, ovaj, i onda smo to lepo snimali, nismo po gradovima snimali, i na izlazu iz Uzbekistana u Taškentu su mi na rengenu našli ovaj dron. Ja kažem, ljudi, ja sam već pokvario dron, hvala Bogu, pre toga je otišao moj kolega sa tim dronom, gde smo sve snimali taj, ali mi nismo snimali grad, mi smo snimali Aralsko more, ovaj, tako da ti podaci su kod njega bili, kod mene je bilo sve čisto, ništa nije bilo iz Uzbekistana, ali nema veze, ja sam završio 2 nedelje u pritvoru, nisam mogao da izađem, ovaj, zato što sam imao dron, jer se dron smatra oružjem Uzbekistanu. Ovaj, ja sam imao bio te sreće da su krenuli jedni neredi u toj, da kažemo, to je isto kao neko njihovo, nije Kosovo, ali tako neka posebna oblast, Karakal, Pakistan, ne znam da li si čuo, to je deo Uzbekistana koji, čuo, nisam bio. Ovaj, isto gde se nalazi Aralsko more. I tu su ljudi isto onako šarenoliki, ima i čak i Korejaca, ima i Kazaka, ovaj, i oni malo bi voleli možda da se odcepi ili možda se pripoje da li Kazakstanu ili šta već, ovaj, i u tom trenutku su nastali protesti tamo. I onda te mere provere su meni potrajale. Uhvatio me i Bajram. Uhvatio me da je bila neka priča da su, pošto se Uzbekistan na jednoj ne tako velikoj granici, graniči sa Afganistanom, da su talibani neke rakete udarili ovaj, po Uzbekistanu. Iz Afganistana? Da. I sve se to dešavalo te 2 nedelje gde sam ja bio onom fazonu, bože moj, ali ovo ja sanjam ili šta. E, ali to je ono zašto ja obožavam taj deo sveta. Čekaj, 2 nedelje si bio u pritvoru kod njih? Nisam mogao da izađem, ja nisam mogao da izađem iz zemlje. Ali nisi bio u pritvoru, Bio sam u tom smislu pritvoru u svog hostela. Ja sam mogao zvanično da odem samo do prodavnice i to je to. Sad, naravno, ja sam otišao neki put i do trga i do ovo, da ono, nisam baš mogao, nisam mogao da se krećem, ali nisam mogao da napuštam generalno teritoriju Taškenta. Ove, ja nisam imao tu kut posle 7 dana, pošto se ništa nije dešavalo, da čekam taj sudski svoj, ovaj, kako se kaže, suđenje. Jer imaš ono da primetiš kad ideš tako kroz grad, da neki ljudi te gledaju, da idu negde iza tebe, malo čudnije, kao da čekaju da ćeš pokušati da pobegneš ili tako nešto. Jesi imao taj neki osjećaj, pa, bilo u Afganistanu, bilo u Čečeniji i ovde? Imaš i toga, da. Ili uopšte nisi ni obraćao pažnju na te stvari? Kako gde, ali na primjer ovde u Uzbekistanu su svuda policije, to je jedna policijska država, to je, mislim... Znam, zato ti pitam. To je nemoguće, da li te oni prate, oni su svuda. Ti, ja mislim da sad da hoćeš i da izađeš iz ovog stativa da bi se stvorio jedan policajac. Da li zbog mene, da li zbog ovoga, to je nešto neverovatno. Ovaj, ja posle 7 dana nisam znao šta da radim u Uzbekistanu. I onda sam tu, sticam okolnosti, došao do nekog kontakta jednog dečka koji mi je rekao moraš da izađeš u medije. Da objasniš svoju situaciju, da si ti bloger, da si došao da promoviš zemlju, da bi se izvukao. Mislim, ko što jeste, ko što ti nisi nikakav špijun, nisi ništa. Tako sam ja uradio to. I izašao sam, posle su neki youtuberi me našli, imaju emisiju Bez logike u Uzbekistanu. Znači, taj moj slučaj mi je bio ono fantastičan. I posle tog nekog intervjua sa njim, ja sam dobio stotine poruka od ljudi, od Uzbekistana, jel ti treba smeštaj, jel ti treba novac, jel ti treba advokatska pomoć, jel ti treba... Ljudi su počeli da me prepoznaju na ulici, jer je taj portal i taj youtuberi su veoma
poznati tamo. Ljudi su me kao brate, kao izvini. Stotine poruka izvinjenja kako njihova vlast nije u pravu što su me zadržali zbog drona. Oni vide da sam ja bloger i da promovišem kako ja jedem tamo njihovu hranu, da, ne znam, te drevne gradove, Samarkand, na putu svile. Mislim, da nema, moja namera nije bila zla. Da sam maltene zaplakao, da je dete od nekih 12 godina mi napisao, brate naš, izvini zbog svega, nemam kako, ne radim, nemam kako da ti pomogne, ali znaj da sam ja uz tebe i da je ovo jedna velika nepravda što se tebi desila. Gde sam ja stvarno bio u nekom šoku, ja ne znam šta se da, kao film, kao od raja, od pakla do raja, da mislim da opet nisam zbog tog drona tu zapao u tu situaciju, ne bi ni shvatio sam da su mnogo dobri ljudi, ali do tog nekog nivoa, ja mislim da u Srbiji mi ne bi toliko ljudi izašli u susret. Da mi od te ekipe ljudi, tih blogera, youtubera, došao njihov najbolji drug, gde mi je dao 500 evra, gde sam ja rekao, neću da uzmem, ne treba mi, mogu da plaćam ovaj jeftin hostel, ne treba, gde nisam imao kud, gde sam ja uzeo na kraju taj novac i rekao sam, pazite, ja ću da ga uzmem i naći ću neku humanitarnu organizaciju, odnećemo u najsiromašnije delove Taškenta, tako ću da, jedino tako ću da pristam. On kaže, ja sam tebi dao, zapali ga, mene ne zanima. Kako je sad standard tamo? U Uzbekistanu generalno nije nešto veliko, jeftinije nego kod nas, ali ljudi opet ne rade, ne znam, za neke kakve plate, nešto što ljudi koji, ajde da kažemo, malo rade u turizmu i ova ostala većina muči se i gleda nekako da se ubaci u državnu aparaturu. To mi je nekako, stekao sam utisak da je to jedini način da malo odskočite, da uđete u te neke sisteme vlasti. Kaži mi, pomenuo si hranu. Čija ti se kuhinja najviše dopala? Šta je, da kažem, najneobičnije što si pojao? Jer ima nešto što se nije dopalo u tim zemljama? Generalno... Znaš, ja, na primjer, ja volim gruzijsku kuhinju i po meni je ona najbolja. Najbolje nešto što... Da, u bivšem Sovjetskom savezu, ali vidim, ljudi vole i druge... Bravo. Ljudi vole i druge stvari, ali nekako meni je gruzijska najsličnija našoj, da kažem, možda i najbogatija. Potpuno se slažem s tobom i kad putujem po Rusiji uvek jedem u gruzijskim restoranima, jer generalno za mene ruska kuhinja je nikakva. Neukusna, to sad opet kažu... Dobro, borš je dobro. Ali to kažu da je ukrajinski zvanično, da je zvanično vodi poreklo od Ukrajinaca. Čak i Rusi su mi to pričali, jer je to isto bila polemika, da li je ruski, da li je ukrajinski. Ali generalno, misli, tu neke palačinke, neke kao piroške sa dosta ulja, dok je gruzijska kuhinja, što ti kažeš, dobro meso, hačapuri, oni hlepčići na 100 načina, punjeni mesom, punjeni sirom, ovakvim, onakvim. Kako se zove ono jelo, gde je testo gore ide preko... Hinkali. Gde je ono, stvarno, ono testo punjeno mesom i onom supom, gde je ono cela proces kako treba da jedeš, da treba da zagrizeš, pa da popiješ tu supu, pa da pojedeš i to. Interesantno je, naprimjer, kavkaska hrana je bolja daleko meni nego ruska. A generalno, onako što kažeš, na nivou sveta, volim dosta tu neku azijsku hranu, laka je, ukusna mi je, naprimjer, tajlandska. Tu je ono u isto vreme i kiselo, i slatko, i ljuto. Lepo se osjećam, lepo mi je ustima, super mi je japanska hrana, onako zdrava. Mislim, koliko god pojedem, već sam u nekim godinama, koliko god pojedem, na primjer, te azijske hrane, ja se osjećam lagano. Na ovu našu hranu, kad pojedem, volim je, nekako, joj. Kad ne volim taj osjećaj da sam, onako, umirem polako, tako da mi prija ta neka lakša hrana, što se tiče. Snimio si klip Moskva pod sankcijama. Da. Znam da ovde ljudima, pošto mi imamo iskustvo sa sankcijama, 90. godina, skoro 10 godina smo bili pod različitim vrstama sankcija, ali kod nas je to izgledalo na jedan način, te sankcije, tamo kod njih, oni da ne znaju, kako oni uopšte prošli stanovnik, odakle ono uopšte zna da su oni pod sankcijama. Na osnovu onoga što ti snimio, njima nema ništa da nedostaje. Da. Znam da im nedostaju grejači sedišta u BMW-u, to znam da su im isključili su im grejanje, sedišta, ovo drugo ne, i ne znam koje su, ima još nekih stvari, ali uglavnom oni to ne primećuju, bog za što. Moje iskustvo, jer sam u tom trenutku kada je se ovo sve zbilo, da kažemo, u Ukrajini, posetio sam Dagestan, Čečeniju i Moskvu. Znači, to su neka moja iskustva, sad o tome mogu da pričam, ostatku zemlje, zato što mnogi ti kažu, a kako je, ne znam, u Sibiru, kako je, ako sam u Sibiru bio isto prošle godine, januara, pre
pre ove situacije. Obično si najhladniji grad na svetu. Jeste, Jakutsk. Možemo o tome da se vratimo posle, samo da ti odgovorim na ovo pitanje. Što se tiče, na primer, hrane, prodavnicama, znači, prodavnice u Moskvi su opremljenije nego u Beogradu, pa jedno 50 puta. Više robe zapadne nego ruske. Znači, to je ono šta god želite i ne želite, svetu. Sad, ja sam bio u septembru, bio sam i u januaru, isto prošle godine. Cene su otišle gore, to je činjenično stanje i to je jedno 30%. A ja sam primjer sad bio u februaru i cene su bile 2 do 3 puta niže. Govorim za ove prehrambene proizvode, prodavnice opšte potrošnje, otprilike su 3 puta bile jeftinije nego u Beogradu. I taksi je otprilike 3 puta bio jeftiniji u Moskvi nego u Beogradu. Dobro, sad da, taksi nisam... I restorani su im povoljniji. Pa sad sve zavisi, opet kažem ti, gde, šta, kako jedeš. Naprimjer, ja sam jeo ono po Moskvi, jedem one stolovaje, ono su kao neke ekspres restorani. Znam kada sam bio u januaru, negde otprilike ono što sam jeo, supa, glavno jelo, dezert, bilo oko 10 evra, sada u toj stolovaji, to je ona poznata stolovaja, baš u ovom tržnice. Oko 800 rublja, da. Gum tržni centar, baš na Crvenom trgu, gore, da, kako se već zove, jeste. Tu sam, ja mislim, neka 2-3 evra da je gore ta neka cena. E sad, što ti kažeš, zavisi od stolovaje, restorana, ne znam, taksi nisam koristio, tako da ne mogu da kažem. Generalno, prevoz mislim da je jeftiniji, metro je jeftiniji od gradskog prevoza. Da, metro je džabe, odnosno. Da, u odnosu na Beograd, to sigurno. E sad, povukli su se ti kao neki brendovi. Generalno, ove sankcije možda su pogodile ljude koji su možda radili za američke firme ili te zapadne firme, koje, da kažem, imam drugara ovde koji se zaposlio tu neku rusko-američku IT firmu koja je imala sedište u Moskvi i koja ima sad sedište u Beogradu. I ti ljudi su se preselili ovde, pogodilo je njih. Nije pogodilo, da kažem, u tom smislu običan svet, jer običan svet, realno, to sam i rekao u videu, ne interesuje ni Armani, niti mogu da kupi ni tad, ni sad. I bogataše. Znači, te sankcije ne mogu da pogode bogataše. Neku srednju klasu je pogodilo, znam taj moj drugar, polu Makedonac, polu Meksikanac, Luis, koji je živeo, pa su na kraju i on je mora da ode, 5 godina u Rusiji, bio je u Sankt Petersburgu i Moskvi, on mi je rekao da, primjer, da njegove kolege koje su stomatolozi za neke te materijale imaju sad malo većih problema kako da ih nabave u odnosu na pre. Da li to sad mora da ide i preko Kazakstana, duple te carine, jer oni sad ne mogu direktno da uvoze valjda na Rusiju, nego preko te nekog treće zemlje. Da, preko posrednika. Posrednika i u tom nekom smislu. A sad da je opet taj grad ili ta država da je stala, pa mislim, a opet vraćam se na onu Srbiju kad je bila pod sankcijama, gde stvarno mi nismo, ja sećam se, bio sam klinac, ti uđeš u prodavnicu, nema ničega. Ovde, u tom smislu, ne. E sad, povuko se Starbucks, povuko se, ne znam, ti neki budalaštine za mene. U stvari je samo promenjena tabla. E, da, sad to isto kažu, da je to samo urađeno da bi, da ne mogu da se vode pod tim imenom, nego da mora da bude neko kao drugo rusko ime, a da su vlasnici i dalje, zna se ko su. Da to uopšte nisu ruske firme, nego su i dalje američki. Starbucks, McDonald's, ne znam, Burger King ili tako, ti neki lanci. Ali po meni je to, to se neko zezove, je isto... Drugar od tog drugara kaže, sad morat ćemo da jedemo kavir, nećemo više moći da jedemo burgere. Tako da, kažem, nije u toj meri sigurno pogođena Rusija. Dobro, bio je onaj dečko puni, kako oni kažu tamo, amerikanizovan, koji se vezao lancima za McDonald's kada je trebao da napušta Rusiju, pa su onda išli Rusi, smejali se, malo zezali sa njim i to objasnili mu, treba da plače, da kuka, da imaće šta da jede, nije sad. Ali on je baš ono bio... I iskreno, meni je, ja bih volio da napusti i McDonald's i Srbiju. Ja kad sam čuo da je u Bosni, u Sarajevu, sad pre 3 meseca napustio tržište, svaka čast. Znači, ljudi znaju šta je dobra hrana. Ne, ovo je junky food. Ovo nije hrana, ovo je plastika. A ljudi u Sarajevu, na primjer, hoće da jedu ćevape koji su duplo 5 puta jeftini, kvalitetni, u odnosu na đubre od hrane. Podrška je za ljude u Sarajevu. Znači, pored sarajevskih ćevapa, ja ne znam kome je palo na pamet da otvori McDonald's tamo. Znam da je valjda u Crnoj Gori da je otišao sa tržišta i u Makedoniji, interesantno. A dok, nažalost, ovde kad vidim kod nas, ovde su, pored naše hrane i pored... Evo, u Beogradu sad stvarno ima raznih kuhinja, da ljudi, da i klinci, da im je McDonald's ili Starbucks, nešto, wow. A, na primjer, ljudi ne znaju u Australiji se... Mislim da nije, mislim da je to ranije bilo više.
Pa, znam ovo kad ekskurzije dođu, svi trče, ovaj, klinci iz provincije, ovaj, da... Dobro, iz provincije, da. U tržni centar. Mislim, u Australiji se Starbucks ovaj, povukao sa tržišta. Jer ljudi imaju one male svoje kafeterije, gde znaju šta je kvalitet, znaju za manji novac da mogu da popiju pravu kafu, dok je ovo izmišljeno. Mislim, ovo je, ne znam... Robovi brendova postavljaju. Da, to je to. Video sam, nisam gledao taj klip, najveći voz na svetu. Da. Ko je, o kom se to vozu radi? Da, to sam bio u Mauritaniji, ovaj, to je voz koji ide iz dubine Sahare do Atlantika, jer generalna ekonomija Mauritanije se bazira na vađenju rude gvožđa. I da bi uopšte ta ruda gvožđa iz Sahare došla od tog rudnika do velikih prekookeanskih brodova i dalje za ceo svet, mora da ide to kompozicijom koja je dugačka 2,5 km. I onda sam došao na ideju sa ovim mojim jednim kolegom da se mi ukrcamo na taj kargo voz, znači bukvalno u rudi gvožđa smo bili nekih 17-18 sati od, da kažemo, neke tačke u Sahari do Atlantskog okeana, gde je noć bila ledena, gde kad je ono, da se osijalo sunce, gde je bilo, ne znam, plus 35 stepeni, gde ne može da se sakriješ ničega, ali negde to je bio izazov da doživim uopšte kako neki ljudi uopšte se prevoze. Vi imate kao jednu kao ona pravi vagon, neki koji mogu da priušte, mogu da uđu u taj vagon, a oni koji ne mogu da priušte se voze i prelaze te neke distance bukvalno u rudi gvožđa. I onda sam hteo na trenutak i ja da osetim kako je uopšte biti u rudi gvožđa. 17 sati nije trenutak. Da, nije lako, ali onako vezu sam neki 5-6 sati sna, prosto neverovatno. Od negde od 11 do 4-5 ujutru, gde me ovaj kolega probudi, gde je stvarno, ja mislim, jedan od najlepših izlazaka sunca u Sahari, mislim da nisam video bolji. Ovaj taj momenat kad smo mi na vozu, ono, gledamo ono u Saharu i ono sunce kako se rađa, to je stvarno fantastično. I noć u Sahari, one zvezde, ono još od kad sam dete bio, nisam video onako da sija nebo. Prepuno zvezda, to mi je stvarno bio neverovatan utisak. I to hoću da kažem za Mauritaniju. Generalno, zemlje koje su siromašne su mnogo otvorenije, mnogo su prijatnije, mnogo su ljubaznije, mnogo su... Ja sam imao situaciju kad sam u Mauritaniji trebao da platim taksi 2 dolara. Ja sam mislio da je 2 dolara, ono je bilo 20 centi. Gde mi je čovek vratio tih dolar 80 i rekao je, druže, nemoj, kako se zove. A ljudi, veoma, jako je mala zemlja i bogata, eto i tim rudama i sad su našli naftu, ali jako loše žive. On je mi vratio to. Dok sam bio u istočnoj Africi, Kenija, koja je prebogata za tu zapadnu Afriku, gde ljudi hoće da te... Malo je uvek. Tajland je kao turistički. Sve te preturističke zemlje, tim ljudima je malo novca. Iako imaju i zlato i ovo i ono, malo im je. A ovi koji nemaju ništa... Dolazi kapitalizam. Ovi koji nema ništa, on će sve da podeli. Naprimjer, na Filipinima čovjek ima jedno pivo, sutra ne može da kupi drugo. On će da podeli s tobom. Na Tajlandu neće s tobom da popriča niko ništa ako da nije vezano da ti nešto uvali. Tako da, ljudi imaju pogrešne neke stvari. Zato ja i volim te atipične zemlje, i Kavkaz, i Centralnu Aziju, i Daleki Istok, gde nije došao taj masovni turizam, gde ćeš dobiti ono autentično pravo, gde te neće gledati samo kroz novac. Nije problem, ti si turista, potrošit ćeš, pa došao si da potrošiš. Ali ako hoćeš neko da ti uzme za vožnju, ako je realna 5 evra, ono će ti uzme 25 evra, pa nisi ni ti lud, ne poštuješ to, jer on tebe isto ne poštuje. Jesi imao želju da prođeš ovom transsibirskom železnicom? Oh. Ona traje, ja mislim, 11 dana i noći ide voz kraja na kraj Rusije. 7 noći, jeste. To je... 7 noći, 7 dana. Da. Što mi je rekli, onda... Sve zavisi, ali mislim da je to najduže od Moskve do Vladivostoka. Imaš dve te linije, imaš znači od Moskve do Vladivostoka i imaš od Moskve do Pekinga, preko Mongolije. I obe su zanimljive, ali mislim da je ta najduža 9000 km od Moskve do Vladivostoka. Strano od Sankt Peterburga do... Pa, sad kako ti izgledaju one njihove železničke stanice? Ona, to malo ljudi zna, na primjer u Moskvi, u Sankt Peterburgu, železničke stanice, prvo ima ih više, u odnosu na to za koji se grad ide. I sad, ono je kao gradska kuća Moskve, tako izgleda, ili kao za Kazanj, kao gradska kuća Kazanja,
I to je objašnjenje kao da pijan Rus, da zna kako da se vrati kući, da može da prepozna svoj grad. Nisam to obratio? Nisam putovao... Vokzal, čuveni. Da, vokzal. Nisam putovao, po Uzbekistanu sam putovao železnicom ovde. Sad me hvataš, nisam putovao železnicom po Rusiji. Sve sam išao avionima, maršrutkama, kako se već to kaže, nisam vozovima putovao. To mi je velika želja da odradim. Fenomenalni su im vozovi. Transsibirsku. Da. Nisam išao tom, išao sam Moskva-Rostov, to je 22 sata, ali je fenomenalno, nije za porediti sa ovim, jer njima su vozovi, prvo njima su vozovi širi, drugačije, druga stvar za spavanje, treće ima, da kažeš, imaš domaćicu za svaki vagon, sve što treba. To sam video na videima, nisam bio, znam da je ovaj, na primjer, ultra modern od Sankt Petersburga do Moskve, onaj koliko ja... Da, išao sam i sa njim. Aha, kakav ti je bio utisak? Nisam sa tim brzim, išao sam s ovim... Brzi, što je, ne, sa brzim nisam, zato što on traje nekoliko sati, to ja mislim 3 ili 4 sata, ali samo može da se sedi, ne može da se prenoći. Aha, ne, da kažem, bolje... Samo ima za sedenje taj brzi i mislim da ga je koristila u tom trenutku da je vojska koristila. Aha. I tu je... To je zanimljivo, da, to obavezno treba vidjeti i jedan i drugi grad. I meni isto prelep predao je bio između Rusije i finske granice. Aha, da. Ono što sam vidio, stvarno su prelepe, ako predali zimi je bar prelepo. Šta ti je lepše, Sankt Petersburg ili Moskva? Pa, što se tiče gradnje, zgrada, moguće da mi je, neko Sankt Petersburg, neko je bliži nama, zato što tamo su Italijani i njihove arhitekte su dosta radile. Da. I tamo gde je naš konzulat i sve to nekako ima svoju neku dušu, ali generalno više mi se sviđa Moskva zato što je moćniji grad i pokazuje, da kažem, ljudima sad koji ne znaju, kad vide grad 22 miliona ljudi, oni jednom mesečno naprave novu stanicu metroa, to nije za porediti sa drugim gradovima, bar u kojima sam ja bio, obišao sam dosta toga, totalno je drugačija dimenzija, drugo kad se vide ti bulevari, ophođenje, ponašanje, otmenost tih ljudi. Moskva je metropola jedna koja ono spada u nivo Njujorka, Londona, Tokija, ono tih, ako možemo kažemo 5 do 10 gradova, Moskva je sigurno na toj listi. Šta ti je rekla devojka za Moskvu? Kad je čula da ćeš ići u Moskvu? Ovo, za vreme sankcije je to. Da. Pa, moja devojka već polako se navikava na sva ta neka moja ludila i sve to, šta je, nije imala kud, morala je kaže srećan put i to je to, čuvaj se. Naprimjer, za Čečeniju ništa nije mnogo ni znala, tako da... Tu ne mora da brine, tu ne smiješ ni da pogledaš. Tako je, za Afganistan isto je bilo onako malo... Podržavala me, ali opet nije svejedno. Neki put je bolje kad ti tvoji ukućeni malo znaju. Majka mi se najviše zabrinula za Jakutiju, za taj minus. Kada sam bio nego posle Afganistan, kad je došao na red, već je rekla, ma, bit će sve okej. Okay. Kako izgledala Jakutija? Jakutija je stvarno, to je ono bitno kod naših ljudi, što oni znaju možda ili su bili samo Moskva, Sankt Petersburg, ali Rusija, Ruska federacija je mnogo više od toga. I ja generalno volim Rusiju ne samo zbog ta dva grada, Petrovgrada, koji mi je stvarno jedan od najlepših gradova sveta, već zbog svih tih etničkih grupa koje žive u Ruskoj federaciji. Jakuti su mi stvarno onako prirasli za srce, da ljudi, evo prvi put u životu da se susrećem s nekim ljudima koji žive u tako surovim uslovima, obično, pa i Rusi, i ne znam, ti Šveđani, Finci, koji žive u takvim uslovima su onako mrgudi. Ovi ljudi su onako razdragani, priđu ti, jao, odakle si, šta si, da je, na primjer, kada sam trebao da nađem tu neku pijacu, gde ljudi na minus 50 prodaju, otvorena pijaca, prodaju ribu, čovek je rekao, u to mi se desilo u restoranu, rekao je, evo, samo da završim još ova dva zalogaja, ja te vozim na pijacu. Znači, toliko su onako da pomognu, gostoprimljivi, predeli. Što je bilo, minus 50? Ja kada sam bio, jer sam, Jakutija je, da kažemo, najhladniji oblast sveta. Ako ne računamo Antarktik, na Antarktiku ne žive ljudi, postoje one naučne stanice. Ali Jakutija, Jakutski je najhladniji grad na svetu, a Oimjakon je najhladnije naseljeno mesto, selo, kako da kažemo. Znači, gde ljudi žive je najhladnije. To je put bio od, ne znam, 1700 km od Jakutska do Oimjakona, koje je zvanično najhladnije mesto na svetu.
Kada sam došao, tu noć je bilo minus 54 stepena. Ja nisam prvo znao uopšte kako da se pripremam za tu celu priču. Ono, kako mi je, ja sam doživio najviše minus 20, minus 25. U Moskvi sam minus 17. Na Koponiku mi je bio rekord, možda minus 20, 1, 2, 3, ne znam ja koliko. Kako ću ja da doživim tih, ne znam, minus 50 ili šta već. Ono, negde sam i molio Boga da ne bude. Ali je bilo minus 54, baš smo merili. Jer bilo vetra? Ne, to je to. To je ta velika razlika. I generalno po Rusiji, ono, moje neka iskustva i u Moskvi, nema tog vetra kao što je Košava. Košava je da je minus 5, vlažnost vazduha da udari, smrzneš se. A u Moskvi, eto, bio sam minus 17, ništa. Na kraju, kažem, bio sam, to je bilo strašno, minus 54 kad sam bio u Omnjakonu, tu smo se stvarno, taj prvi moment kad izađeš iz auta i kad treba da udahneš, pa to je ona neka kiselina kao da te izjeda, mislim, to je šok za telo, za tvoje pluće, jer ona nikad nisu osetila tako nešto. Posle nekih 10-15 minuta smo morali da se vratimo, kući, sutra dan je kao malo otoplilo, je bilo možda minus 48, tada sam se i kupao u onoj vodi, a generalno za Jakutiju sam se pripremao onoj Wim Hof metodom, onaj hladan tuš, disanje, naprimjer ja zimu do Jakutije sam, da ne kažem nisam voleo, da ne kažem mrzeo sam, i ovde sam je zavoleo, jer stvarno zima ima neki svoj čar i zima nije grozna, zato što se mi ovde neadekvatno oblačimo u Srbiji. I onda, naravno, kad ti promrzneš, da ti je nešto mrsko. A ti, ako si dobro obučen, ti u toj zimi možeš da uživaš. Kažem, jako ti je generalno ta priroda, ljudi, kako su neposredni, dobri, neiskvareni, dovoljno je daleko od celog ovog ludila evropskog, da oni dobijaju tačno informacije koje im trebaju, a nisu preopterećeni, nisu otrovani ovim ili onim. Znači, oni žive u skladu s prirodom, njihovi bogovi, oni su, ono, za njih, njihova vera je šamanizam. Bogovi su u šumi, znači oni kad idu šumom, tiho pričaju, poštuju te svoje bogove. I tu sam neku osetio smirenost, kad ja pitam ljude, zašto vi živite ovde, možete da idete u Moskvu, možete da idete u San Petersburg, možete da idete u, ne znam, južne delove Rusije, da je normalnije klima. Kaže, ovde se ja osjećam kao kod kući. Ova iz Moskve me ne gleda, kao što mene gleda moj komšija. Ovde ova moja priroda, nema takve prirode u Moskvi. I kažem, bukvalno, kažem, neću da pijem vodu sa česme. Oni seku blokove jezera, zamrznutog jezera, koje posle otapaju. Znači, tamo za osnovne stvari je sve proces. Znači, da bi dobio pijeću vodu i vodu za tuširanje, ti moraš da se namočiš, da odeš do tog jezera, da isečeš blokove, da natovariš, da doteraš do svoje kuće i da otapaš to, da bi imao da piješ i da bi imao da se istuširaš. A pritom mogu sve da imaju. Imaju sve, i šume hvataju, znači, tu divljač, iz tog čistog jezera imaju vodu, imaju svoj mir, ono što je najbitnije, i na kraju krajeva srećni su ljudi, tu gde su, na svome su. Mnogi probaju da se okušaju životom u Moskvi, vrate se, ne svidi im se taj tempo života. Ovde, ne znam, ja sam stvarno oduševio generalno Jakutijom i voleo bih da je vidim kako izgleda u letnjem periodu. Kažu da temperature idu leti, na primjer, do 35 stepeni. Znači, zamisli taj sad šok od minus 50, minus 55, kad sam ja bio, na plus 35. Koje su to amplitude? Ja ne znam kako uopšte ljudi preživljavaju takve šokove. I ostavio bi nešto i za neko od narednih gostovanja. Puno ti hvala na izdvojenom vremenu, hvala. Puno sreće i dobrih reportaža. Naravno, i da pozovem i gledaoce da posete kanal. Biće i u opisu videa stavit ću link, tako da ljudi mogu da vide još dosta toga što ne može baš da se opiše, ipak drugačije malo i kad kamera to zabeleži. Hvala ti još jednom izvan vremena. Hvala puno na pozivu. Poštovani gledaoci, toliko za danas, do sledećeg viđenja, svako dobro.